Služba za zdravstvenu zaštitu dece uselila se u svoj prostor u zgradi Doma zdravlja, saopšteno je iz ove zdravstvene ustanove. U saopštenju se dodaje da više od mesec dana nije bilo sumnjivih slučajeva na COVID-19, te je doneta odluka da od četvrtka 1. jula prestaje da radi dečija COVID ambulanta na Petom puku. Od četvrtka će deca sa simptomima respiratornih infekcija i povišenom temperaturom dolaziti na preglede u prizemlje pedijatrije Doma zdravlja. Postojanje dva ulaza omogućava da na različite ulaze dolaze zdrava i bolesna deca, a pritom će medicinske sestre potruditi se da rade dodatnu trijažu u slučajevima povišenih temperatura. U Domu zdravlja smatraju da će na ovaj način biti znatno olakšano roditeljima i deci, jer će i pregledi i laboratorijske analize moći da se obavljaju na jednom mestu. Dom zdravlja Valjevo zahvaljuje roditeljima na razumevanju za prethodni period u kojem je zbog epidemiološke situacije i rekonstrukcije zgrade Doma zdravlja bilo neophodno da budu izmešteni pregledi dece sa simptomima respiratornih infekcija.